take off. Hej, pozdrav svima ljudi, Herolir ovde i dobrodošli u najnoviji video i danas ćemo pričati o sezoni 7 koja veoma uskoro dolazi u Fortnite. Sada prvo pitanje je kada zapravo počinje sezona 7. Znači, obično nam Epic Games ni ne kaže kada kreće nova sezona, ali ako pogledamo ovaj screenshot i zapravo sezone 6 iz Battle Passa, možemo da vidimo da se završava za 7 dana, tako da ćemo verovatno vidjeti novu sezonu 6. ili možda eventualno 7. decembra. A za temu će verovatno biti, ne znamo još uvijek, ali verovatno će biti nešto Winter Team, verovatno će biti sneg i bit će, verovatno će se raditi oni skinovi koji su bile prošle godine, možda ćemo dobiti neki novi zimski skin. Jedni od ovih skinova to su Codename Elf, Red Nose Raider, Ginger Runner i Crackshot i to su skinovi koji ćemo verovatno vidjeti, vidjet ćemo verovatno još neke i ja sam sve ove skinove zapravo našao na internetu, predviđena da će ti skinovi biti. Ako želite možete da vidite, ostavit ću vam link u deskripciji da vidite za skinove ako vas to zanima. Mnogi ljudi pitaju šta će biti sa Battle Passom, kakav će biti Battle Pass za sezonu 7 i ja realno mogu da vam kažem da niko ne može da zna šta će biti u Battle Passu, jednostavno je nemoguće tako nešto predvidjeti, ali i dalje ja ću vam ostaviti video u deskripciji i ako želite da pogledate, eto neki ljudi pokušavaju da pogledaju šta će biti u Battle Passu, to vam je bolje nego ništa. Jedino što znamo za sad je da će koštati 950 V-Bucksa i da će biti $10 i verovatno će biti dobar, ali ako želite da znate više o tim Battle Passovima, ostavit ću vam link u deskripciji. Mogu ja sam da napravim video o tome ako vas tako nešto zanima, ali već ima takvih videa i ti videi nisu toliko tačni. I da, eto, to je to. I zadnja stvar zapravo čemu želim da pričam je kada će se sezona 7 završiti. Da, pa Fortnite sezone traju oko 10 nedelja, tako da će verovatno ostati do oko februara 2019. I toliko ćete imati vremena da igrate sezonu 7. I sad da ponovimo, znači sezona 7 će početi 6. ili 7. decembra, verovatno će biti neki winter skinovi i traće do februara 2019. I to je to ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video, znam da sam dobio na ovim novim videima, dobio sam mnogo pregleda i dobio sam mnogo dobar feedback. Nadam se da vam se sviđaju ovi videi ljudi, nastavit ću da ih pravim i ako ima šta god želite da vam napravim, mogu da vam napravim. Tako da ljudi, hvala vam što ste gledali i čao!